Danas pripremam preukusne palačinke sa domaćim namazom. Svi sastojci su zdravi, a krajnji rezultat je toliko dobar da ćete zaboraviti na kupovne slatkiše. Ostanite sa mnom do kraja da vidite ceo postupak. Za palačinke nam je potrebno 2 jajeta, 150 g integralnog ovsenog brašna, 100 g integralnog speltinog brašna, 300 ml gazirane vode, 250 ml bademovog mleka i 5 g soli. U činiju prvo ubacujem jaja, mleko i vodu, pa ih sve zajedno dobro izmutim. Zatim dodajem so, speltino brašno, ovseno brašno i sve to zajedno umutim u glatku smesu. Premažem tiganj sa malo ulja. Sipam jednu kutlaču smese u tiganj i pržim je sa jedne strane minut i po. Okrenem palačinku i sa druge strane je pržim samo 15 sekundi. Kuhinja već miriše neverovatno, a tek smo na pola puta. Obožavam ovu smesu jer palačinke uvek ispadnu predivno mekane. A sada pripremam namaz. Za njega nam je potrebno 300 g očišćenih svežih hurmi, 50 g lešnika, 100 ml bademovog mleka i 2 kašike organskog kakaa. U secku ubacujem lešnike i dobro ih usitnim. Zatim dodajem kakao i pustim secka da ih još jednom sjedini zajedno. Ovu mešavinu prebacujem u činiju jer mi secko sada treba za urme. Sada u secku ubacujem urme i dodajem malo mleka. Pa pustim secka da isecka. Onda dodam malo mešavine sa lešnicima i kakaom, pa opet iseckam. I tako malo po malo ubacujem urme, mleko i mešavinu dok sve ne potrošim. Dobila sam namaz koji je preukusan, predivno miriše i pre svega je zdrav. Sada namaz mažem na palačinku. Miris je fantastičan. Na svaku palačinku dodajem po 2 kolutića banane, a zatim ih prelijem otopljenom crnom čokoladom sa 85% kakaoa. I moja zdrava poslastica je spremna. Ako vam se dopao ovaj recept, obavezno lupite like i zapratite me za još preukusnih i zdravih ideja. Uživajte u svakom zalogaju i vidimo se u sledećem videu. Pozdrav!